Protiv Dražena nikad ne znaš, zato što je to nepredvidivo. On daje uvijek 30 poena. Prije nisu bili te statistike takve. On je nekad davao i 40 sa lošim procentom, sa boljim i tako, ali ja se sjećam, on je to pratio, sad ovi gledaju na internetu, sve imaš. A on meni kaže, posle utakmice idemo na kolodvor ili na autobusnu stanicu. Šta ćemo? Ja je rekao, šta ti je? Kaže, idemo dole, sportske izlaze. Pazi, sportske izlaze za sutra uveče Zagrebačke u 10.11. I on bi odmah gledao koliko je ko dao. Znači, potpuno posvećen. Van terena, miran, normalan. Neću da kažem nezanimljiv, zezali smo se, bili smo po cijeli dan zajedno, smo bili tu to godište i Franjo Rapović je bio s nama jer smo bili klinci. Ali na terenu potpuno se pretvara u ono što se kaže u zvijeru.